život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Pozdrav ljudi, dobro jutro. Evo nas dobrodošli na naš novi video. Eto, danas se cijeli dan družimo, vidjet ćete da idemo, šta radimo, gdje provodimo ove kišne dane. I šta drugo reći, moja draga koji obično, ona ništa. Pa evo, rekao si sve kaj ja imam voliti. Pa, jesi da kažeš, da dragi, veselim se tvojim našem putovanju i šta drugo reći. Eto, mi se vidimo u idućem videu. Evo nas dragi ljudi, na autobusnom kolodvoru išli smo pitanjem, stoji naš Zelenko stoji na 44. peronu. I ajde Gogi, sad ti nekaj priče da ljudi. Za autobus, kao što su još Rije iza nas je. Teta baba. Zdaj se teta baba. Sada ćemo da obići ove ljude, čekaj. I tako. Šta drugo ljudi reći? Eto, u zimance može da krene sam, da krema kiša. Sada ćemo tu reći. Znači, gledaš gornje brojeve, gdje ti piše 400. I onda ulaziš u taj peron, vidjet ću. Dvesto jedan. Dvesto jedan. Ti si šta? Valjda 301. 302. I onda je tamo. Mislim da nas čak i očekuje. Ako je to taj. Pogledaj, jel piše Flix. Četiri sa tri, onda smo pero niza ljubavi. Ništa ljudi. Četiri sa dva. Odi tu ljube. Odi tu da se ne guramo sad. Svim. Eto da vidite zašto sam Gordani rekao. Jer su se ljudi nakrcali. I ne moramo doći do našeg. To je to ljudi. Evo mene, opet sam se vratila sada. Je. Malo sam potrčala da stignemo. Eto ljudi. Ja sam mislila da nas čeka već bus, ali nije to drugi bio. Opa. Ej, čeka neki drugi bus, ali ovo. Ha, Bože moj. Ha. Eto ljudi, uživamo. Uživamo, da. Čekamo bus, idemo se malo provoditi. Samo molimo Boga da ne bude kiše u Karlovcu. Ne. Neće nas biti tako gdje. Ja mislim da bi dragi Bog grijeh napravio kad bi biti kisu na pita gdje. Tako je dragi Bog, bolje i pusti će te biti tako gdje da ti ga moća, onda ću ja postoj da zasvira malo plavo. Da, eto moja zaručnica putuje samo. Da. Zamislite nas za bračno putovanje, ne? Tako. Vidjet ćete sve kud idemo, možda će Gordana malo progovorit kam mi to idemo, to ćemo vidjeti sve u busu.
A mi vas lijepo pozdravljamo od ovoga puta. Što drugo reći, eto, vidjet ćemo stvari kak stoje, pa ćemo se javljati naknadno i to je to. Ništa, uživajte, pozdrav. Evo ljudi, mi smo u busu. U busu vidite malo slabije sjedini. Čekamo da krene. Da. A krećemo. Krećemo u 8 sati. Tako je. I onda putujemo prema Karlovcu. Jeste. Kaj je to? Niš. Pomimo mi smučio nogu. Kaj ti je? Kada ću kikati? Onda kiše. Jedan, dva, tri, idemo. Ajde, kiše. A ču. Kiše. Tom ču. Ne ide tako. Kak ne ide? Kako onda ide? Vidite kako zezam. Šta je? Smrdi, smrdi, učetno smrdi. Šta smrdi? Gdje šta za sad? Još. Još šta? Još ovu noćom. Dobro, tako ljudi, mi se vidimo u gradu Karlovcu, na autobusnom kolodvoru i to je to za sada. To je to za sada. Hvala će se gore. Hvala će se Gordana probudit. Probudila se, ja jesam već. Vidim da, samo ono. Ma da. Isu se rođe. Da. Tako da. Da, tako da, ništa. Vidimo se. Da. Ćao. Pozdrav.